Ja sam juče rekao na svečanoj dodeli priznanja, ove godine smo imali nešto manje, čini mi se, posetilaca nego prethodnih godina, pre svega zbog toga što nismo imali dece, odnosno one školske dane kada su prvaci dolazili ovde, ove godine nismo imali, nažalost, zbog produžetka raspusta i zbog gripa. Tako da verujem da je nešto manji broj posetilaca bio, ne znam tačno naravno još uvek koliko je posetilaca posetilo sajam, ali mi se čini da oni posetioci koji su dolazili da su zaista kupovali knjige, jer nemamo neke veće, da kažem, primedbe izdavača i izlagača, čini mi se da su svi ili bar dobra većina njih zadovoljni količinom knjiga koje su prodali, tako da verujemo da će svakako doći i naredne godine. Imali smo svakodnevne promocije knjige, imali smo čak promociju knjiga i za decu, mada je došlo vrlo, vrlo malo dece. Imali smo dodelu nagrada, ovih dnevnih nagrada, nekih 30-40 hiljada smo podelili dnevne nagrade, podelili smo sada na kraju negde 280 hiljade nagrade u knjigama, tako da mi zaista kao organizatori možemo da budemo zadovoljni što se tiče ovog 20. salona knjige i grafike i naravno svakako ćemo se potruditi naredne godine da budemo još bolji. Naravno, hvala medijima koji su pratili sve vreme sajam, naravno da nije medija, svakako ne bi bilo ni ovoliko posetilaca na našem sajmu i grafike.